Da. Znači, pitanje glasi. Ako ne znaš, stavi prst na čelo, značiš majke mi, tebe mi. Pa kad mi ovaj kljete ne da pola i pola. Pitanje glasi. Najneindustrializacija je Zadarska županija, Međimurska županija, Istarska županija i Karlovačka županija. Znači, najneindustrializacija. Najneindustrializacija. Ja isto... Dobio, shvatio sam. Znači, županija koja je najnegativnija, kada se kaže? Daj mi djeci jednu stvar, kako se, gospodine Bljato. Ajde. Djecite mi jednu stvar, kako ste vi to zaključili da je najinstitucija županija, zbog čega? Nije... Posebno, negativno. Daj mu pročita, nismo razumjeli, braco, neka on pročita. Znači, evo, aj ti pročita. Neću, nemam naočale. Nemoj lagat, molite. Nemam naočale. Gospodine, ti si voditelj. Dobro, ja ću pročitati. Znači, neindustrializacija, ovdje u pičkova, pa kaj sam ovo napisao? Najneindustrializacija je... Zadarska županija, Međimurska županija, Istarska županija i Karlovačka županija. Ja znam ko je, evo tebe mi, da mi ubrati ako lažem. Ja znam ko je. Ajde ti pročitaj koja je najlošija županija, evo ti. Zadarska? Nije to najlošija, braco. Nego? Pa pitanje ti je gore. Najne. Pa znači najne. Ne, ali pročitaj cijelo. Kako su ove bombone, ne mogu jesti jebote. Gdje si našli ove bombone? Ma to su čvarci! Ma kaki čvarci, slatko bajmo Rijana. Kako može biti slatki čvarak? To su čvarci pivac. Aj ti prove. Ja bi rekao da se ne... Dalmatinci... Jedno kameru, majmune. Da se Dalmatinci ne... Uvijede Zadarska županija. Evo, viš kak' ću. Ne može biti more, gledaj. Zadarska, Međimurska je dobra. Tamo ima Cigana i Rumunja, tamo je Kajtazi. Dobro on to zna odgovore, to je pročitao. Molim te, pročitaj mu ti pitanje. Odgovor ili pitanje? Ne, pitanje. Znači, najneindustrializacija je... Zadarska županija, Međimurska županija, Istarska županija i Karlovačka županija. Smiješ, majmuno, jedan blesavi. Šta smiješ? Ja ti pitam lijepo, kaj je? Jebem ti voditelja kad ne da još čitam. Dajmo slovo po slovo, braco. Matanu, ti ćeš meni biti voditelj, ne začitaš predaju jedan. Viš kak si me zavrlo? Džumlja! Kako se ne možeš pred ljudima pičkati, matan, blesava, glupa? Pa evo ti! Maš u kurac, majmuno, jedan, ti mene ćeš... Pa evo ti pitanje! Pa čitaj ti! Ja nisam voditelj, čitaj! Halo? Halo? Vidite ti ga malo. Popući ga malo. Jeti. Čuj, daj malo pomakni jezik sa traja ti kurac parkira. Daj šuti malo, majmune ja. Vidiš, makni jezik sa strane. Dobro ti je rekao čovjek. Ako ti neće on staviti, ja ću ga staviti. Halo? Jarane. Molim. Opalim te golim. Pozumi na tvojim, ako ti dozvolim. Jarane. Jeti. Pa prestani više srat, jebote, sereš cijelo večer. Istina je. Hoćeš ti pući to da ja ne sejem. Aj pojedi. Braco, molim te, braco, počite ponovno pitanje slovo po slovo. Znam da je komplicirano, ali molim te, ajde. Najneindustrializacija. Ma ne, molim te slovo po slovo, velika je riječ, molim te. Nemoj mi opet strgat na očale ko zadnji put. Ajde, molim te slovo po slovo. Praćiš mene? Pa neće, evo ti. Ja vidim, što? Šta mi daš?
Neće, ti... Najneindustrijska organizacija je... Najindustrijska. Jebem te ovo, majmure, Jan. Alo. Ajde, kore. Industrijacija. Samo malo kjetencino, dokazat ću ti da sam najpametniji. Jojojojojoj. Najindustrijska. I ja. Naj... Čekaj. Sam se smijte, ovo početno imam za domaću zadaću napisati. Najindustrijska. Ma goni se u kurac moj. I ja. Najindustrijska. Znaš šta mene buni? Znaš šta reći otvoreno? Naj. Jedno, a ova druga riječ je drugačije. Ti se spojio naj i zajedno. Zato me buni. Znači naj, posebno. Naj, to znam. A tu je zajedno pisano, majmune. Onda ti sami zapete. Ne znam, olog da mi ja pokažem kako... Pa znam on je napisao u jednoj riječi napisao sve. Naj, tako je. Znači Industrijalizacija. Samo malo. Ja bi ovo ovako. Ajde. Ne mogu ja to. Zajebano, to je džabo namo napravi Denisu. Halo? Da sam Denis. Ma nije Denis, vidite meni... A puci Denisa, mene gledaj. Gledaj majmuna. Pa je li tu Denis? Nema ga. On je u kuću. Otišao drkat. Joj, jako ste, ja. Otišao je drkat. Je, da mi umreš ti ako lažem, jara nam je. Jako ste mi slatki. Aj, otiš. Znate šta, htjela sam reći gospodinu Denisu, asocirao me na jednu... Halo, na jednu priču, a to i da i vi čujete, dečki. Hajde. Pitaju moju, jel bih htio biti lijep, vječno ili glup? I on misli i kaže, ma htio bi biti glup. A kaže mu ovaj, pa ljepotom... Ljepota je prijelazna. A on je odgovorio, ma pusti bolan, ljepota je prolazna. Pa to ti ja kažem. Zavljaj, majmur, svoj. Znam, ajmo sve. Najneindustrijalizacija. Pa ne, ovo, ja ne znam ovo. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, izvolite. Halo, Jarene, majmunčiću, još nisi obrio to vrčine. Neći, neću. Kad mi ti popušiš, onda ću obijat. A kak znaš da čovjek puši? Može ne puši? Da. Halo. Halo, dobro večer. Dobio veće, izvodite. Ustite za mećem. Kako ste, Jarane? Jako dobio, ti? Tio bi ovom vašem uredniku reći, kako se zove ovaj vaš urednik? Džambo. Ne je Džambo, ovaj drugi. Denis. E, popuši mi pet. Popuši. Znao sam da će tako popušiti. Zato nisam teo reći. Viš kak si glup, Jarane? Pa znam. Ma kaj znaš, znaš kure, nema lagati. Pa stvarno si glup, kaj miš da on ne zna kak se zove urednik. Ti moraš reći, samo da popušiš. Halo? Halo, dobro večer. Kažite. E, Jarane. Jesi ti jebo odrata ili si jebo dorata? Ti si jedno i drugo jebo. Halo? Halo. Dobro večer. Imate pitanje za gospodina Jarana? Jarane, čekaj majku, pa mi razgovaramo s ljudima, nisi još odgovorio na ovo pitanje. Bezak! Ne, moraš... Dobro večer, Jarane. Od ove četiri župane koje? Pa dobro, sam molim neka neko pročita jer ti, braco. Pa viš da... Čitaj mi ti! Ti si voditelj! Halo, Jarane. Je ti? Jarane. Je ti? Jel znaš koji je odgovor? Ne znam. Pa kak ne znaš?
Ne. Ajde, pedeju, kad se tako pametan. Odgovori. Najneindustrializovanija. Jarane. Pa idi u kule. Izvodite. Ti mene posjećaš na onog voditelja Olivera. Nakaj, ja nabijem te nakaj. Popneš mu se nakar. Popnem, ja se, ti se meni popneš nakaj. A viš kako je, viš. A dobro, dobro, ja volim takve zebanci. Svati zajebanciju. Dobio večer. Ovo se ljutiti, majmune, ja. Halo? Dobro večer, ovako, vidim da mi je jedan promijenio imidž. Brada mu više nije fina i gusta, jebem ga usta. Jebem ja tebe u donja usta. Ljudi te vole. Halo? Medi ti ga malo. Ajde, halo, odgovori. Medi ga malo. Pitaj, pitaj Jarana. Slika gleda. Halo? Gospodine Jajane, dajte molim vas, skinite braci zube i ugrizite za kurac, ali ja... Hoće on to radi. Nije to problem kod njega. Ja kad mu kažem, Jarane, sedmi, on legne. Ili kad kažem, sedmi, on čučne. I... Jarane. Alo. Ma, metem ga malo. Metem ga malo. Dobro, braco, daj mu pročitaj pitanje, pa da idemo, još imamo dvije minute. Ajde, čitaj, imamo dve minute, tri. Ajde, ide, počin. Najneindustrializizanija. Ma, džambo, zosti, zajebo. Zvani se u kurac ti. Jebem ti, mate! Pa ne, kad ja, ti, kad ne znaš, kao voditelj, a kako ću ja znat, kao odgovoritelj. To si upravo, Jarane. Ma gore se ti džamba u pičku matrinu. Mene nemojte jebati, a ti... Mrču, mrču. Mrču, moj mune. Pedećino jedna. Daj mu voditelj, pročitaj. Pročitaj, mune. Mene si jebavu, da sam u popijanu domu. Pročitaj, pedeju. Haju, laku noć. Stavim ti ga u ponoš. Da.